ko su strane agenture koje krstare ovoga trenutka Srbijom. I zašto se predsednik jedne velike stranke pre par dana probudio i kazao idemo na izbore, a onda kad se otreznio već posle par sati rekao nema izbora. Kako je to moguće? Jesu stigla istraživanja javnog mnjenja ili neko od agenata svom podagentu zavrnu uši? To su pitanja na koja mi želimo odgovore.